Treba da dolaze svake godine da dolaze, dakle, da kontrolišu ljudi. Da se kontrolišemo, svake kontrole je dobro. Preventiva, to je najbolje. Ne treba zdravstvena knjižica, dobro dođe ovako tu. Pa da, na jasna stvar, što da imamo po krubaci u Pirot, da zakazujemo, pa čekamo red, pa ono ime čekamo, ali opet drugšemo. Koji će tako reći? A uopšte kada reč o selu i toj zdravstvenoj brizi, kako to ocenjujete? Je li ima... Pa dobro, mi imamo lekara u Krupac. Svaki dan radi, samo jedan dan ne radi. Idemo u Krupac kad treba. Ako treba za Pirot, oni zakažu i idemo za Pirot. Jeste zadovoljni? Jesmo, potpuno zadovoljni, svaki čas, bez problema.